U nedelju 14. jula ove godine održaće se ponovo preventivni pregledi u našem kliničko-bolničkom centru. Između ostalih, svi u Srbiji, domovi zdravlja, sekundarne i tercijalne ustanove će takođe održavati ove preventivne preglede, a kod nas će se održati kako u bolnici, tako će biti i domovi zdravlja, i to u okviru kliničko-bolničkog centra Kosovska Mitrovica. Biće obuhvaćeni dom zdravlja Kosovska Mitrovica i dom zdravlja Leposavić. Ovoga puta će se raditi ultrazvučni pregled štitaste žlezde, koji će se raditi u bolnici na odseku radiologije. Zatim će se raditi hormoni štitne žlezde, odnosno štitaste žlezde, T3, T4 i TSH hormon. Nikakvo zakazivanje nije potrebno, nije potreban uput i nije potrebno ni uput, niti zdravstvena knjižica. Znači, jednostavno je dovoljno samo da dođete i da se obave ti pregledi preventivni, koji su zaista od ogromnog značaja. Videli smo da i u prethodnim pregledima su otkrivene neke bolesti nakon ovih preventivnih pregleda, bilo da su to bili maligni melanomi ili recimo štitasta žlezda, ili su bili pregledi tumor markeri kada je u pitanju debelo crevo, gde se otkrili su se rani znaci bolesti, što je svakako za dijagnostiku vrlo bitno, a za ishod izlečenja svakako je velika stvar. Tako da, evo, poziv građanima da u nedelju u periodu od 8 do 17 časova mogu da se jave u ovim, pre svega u bolnici i u nadležnim domovima zdravlja, gde mogu da obave ove preglede koje sam navela.